Ljudovi moji dobri, evo Krska i Šoneta danas u novoj epizodi Ludi GTA 5 trka, a vi ako želite još GTA 5-ice na ovom kanalu, molim vas ostavite 2 lajka, a može i 3, šta ti misliš Krsko? Halo. Može i 5 ako hoćeš, krenuli smo Šone, nemoj više jesti govna, nemoj krenuli smo, halo, ti jediš, eto još se oblizuješ, majmune, jedan pozdrav za tebe i tako dalje. Au, šta je ovo Krsko? Zalaga mi nešto. O, ne znam ja šta tebi zalaga, ti si bot. Ne, ne zalaga. Ozbiljno. Ne zalaga Šone, ne znam šta se dešava. Vidi ljudi, jel vi vidite koju on taktiku igra? Da ja stanem skroz, da se okrenem, da vidim da li je njemu stvarno zalagalo ili nije i onda da me prestigne. E pa taj film nećeš gledat. Uglavnom ljudi moji, vi dole u komentarima nam napišite na skali od 1 do 10 koliko volite GTA 5. Jel može, znači, šta je bolan? Vidi ovo sad. A gdje stani? Evo, slušaj, vraćam se nazad, evo. Vidi, halo, pa ne moraju sad predicat majmune. Oj, konju, ajde, neću, ajde. Vidi ovo života. Ajde, pomažem te s okrećem. Ajde, bježi, ba neće, vodo, ja sad skroz na početak. Ljudi moji, idemo dalje, zna se ko je najjače, ko je najbolji. Realno, dobro sam taktiku odradio, malo sam tebe usporio, a i sebe sam ja. Marš majmune jedan, šta je vriđaš konjine jedna? Ajde, okrenut ću se. Pa šta je spurno, šta je spurno? Pa halu, pazi dobro, tako nemoj da ja moram ovdje bipovat malo Krsko, zamalio te, hvala. Uglavnom, pa znam, halu, šta si rekao? No šupa, dostava. A šupa, dobro šupa jedna, ti šupa, znači idemo dalje ljudi moji, do te medalje, marš odabi. A u Krsko, šta je ovo? Šta je ovo, buraz moj? Ponosno se vratim. Halo? Šta se? Ovo je ludlo. Stavno žališ. Ovo je ludlo, bre. Nemo mi se žaliti, bola. Ovo je ludlo, bezbroj ludila. Au, kako sam. Kako ludim? Nemoj sada te... Bravo. E, znaš šta, samo ću ti jedno reći. Nemoj da preletiš. Jo. Jesi li? Jo. Koč. Jesi li? Jo, koč. Vidi, jo, pa me... Ma ja ne mogu, ne vjerujem ljudi moji, ovaj čovjek što ima sreće, pa to je čudo jedno. O, bravo ti ga, bravo, idemo dalje. O da. Lagano. Au, šta je ovo, buras? Au, ljudi moji. Ne breku. Ljudi, Šone se inače stalno žali da su mu trke poznate. Pa ne znam šta bi te rekao, šut. Molim te, Vjetrenjač, molim te, pa zašto, zbog čega? Ovaj čovjek koji je ovo uradio, on je... Jesto i ti, Filo, samo im reci. Ništa mi ne priča. Gdje si? Pa ispred mene, šta kukaš? Na vetrenjač. Šta kukaš, ne kontam ti. Vidi, pređe, materi. Čuti kontam. Da Bog da pao. Nemoj bogarati. Da Bog da pao. Šta nemoj? Nemoj da bogarati. Ne bogaram, brate. Ova. Au, ljudi, izvinite, molim vas za ovo, neće se ponoviti. Ajde, molim te, ubrzaj, podit će se ovo, dobro. Ne, ovaj Krsko ima sreće ljudi. Ne, znanje. Kako je balan ti znanje? Kako ti znanje sluti? Nemoj se sprdat, nemoj... Da te ko čuje, dobro. Ljudi, gdje Šone, što sačekam kako? Ajde, nemoj. Dobro, neću. Nemoj. Ti meni na početku sačekao, tako ću ja tebe. Šta na početku? Ono kad si rekao, okrećem se, ja moram se... Nemoj to, ej! Halo! Ja. Nemoj, ako me udariš Krsko. Neću pa pričat. Op, dobro. Dobro. A, kad ne pade, što mi ne reče za ovo ovde? Pa moraš malo paziti. Sekunda pripada. A, ljudi moji. Da. A, ljudi moji, dobro, iskreno sviđam se ovakav tip trke. Brutalca. Igrali smo nekada slične ljudi moji ovakve trke i to ste nenormalno dobro gotivili, tako da smo odlučili da vratimo. Ali ovakvu trku, gledajte ovo, vidi tamo neko pivo, boraš. Šta je ovo, prijatelju moj? Au. Šta je, jesi li pao, hvala Bogu, neka si. Ja sam mislio da ode puno, jeb, ne, iz početka sve. Šta da je? Ne, ništa mi ne mogu pričati. Ne znam šta si... Jao, gdje me vratilo. Ne, jel se može izaći iz auta Krsko? To, bože, to, talasi, konačno neka korisno talasa vrali. Pa bukvalno me i talas ovam odbacio do checkpointa. Thank you very much, idemo dalje, goodbye. Goodbye Charlie. Šta je bilo, šta kukaš samo? A gdje je pao sam na kraju? Opet si ispred, pa šta, gdje tu pao? Pa šta ćeš ti ja? Ma nisam ovdje pao, nego... Ja? Čuti. Ma deba, ti si bot, borac. Nemoj me nervirati. Ti si bot, ništa se ne skiraj. Au, vidi ogradi, vidi svega. Dobro, ovo je easy, gledaj, ovo, joj jesam doktor, joj jesam najjači ljudi moji, pa šta da vam kaže, ovo, a bojte, fes, pardon, igrajte, izvin, molim te, Krsko, padni, brate. A, ništa tu, brate. Gdje si ti pao ovamo?
Ma ne pridi, ne pidi. Jel na glupost, jel de? Koji ja? Glupost najveć na svijetu. A ubraz, ja sam tek na najveću glupost na svijetu. Koji ti, možda čak i gore. Jel? Ozbiljno. Beži talas, beži, iš talas. Ajde, ajde, molim te nešto da te... Sabotaža, sabotaža! Opa! Imao sabotaže. Ma to je to, krsko prelazi, doktor. Majke. Bravo, doktore. Bravo, doktor. Nema ljud, Kenja ga, džaba. Hvala, doktore. Sa oproštenje. Dobro, dobro. Ovo sad ako pređem, dobro. Dobro, odlično. Idemo sad tu, ljudima. Ništa, svi braćo vojene, skirajte. Ja vas na kraju ovdje pobijetati, vidjet ćete. Znači, nemoj da je ko prebacivo da je nešto, razumiješ ovaj video, jer ću, vidjet ćete kako ću ga pobijet. Znači, sad idemo ovdje u kul da zaobiđemo. Pop. Idemo sad tu, bravo. Pa idemo sad ovdje desno. Odlično. Evo vidite, on je već pao, ja sam već ovdje ispred njega. A nisam još, aha, dobro, izvini. Ali evo, sad ću da budem, samo lagano. Ne volim ove taj troupove, ne volim ih. Vozi, vozi bola! Ne volim ih, životom ih, ne volim. Pa, što ne reče, vidi ovo šta mi se desi. Šta, brad? O, ja znam, brad. Ma, ti znaš. Gledaj ovo, gledaj ovo šta ja radim. Ma ja sam doktor, sam da ne padnem. Bravo, tata, bravo, tata. Na čemu, sine? Au, ma ne, dobro. Tebi, dobro, dobro, hop. Ajmo. Op, ne. Krško, gledajte gdje sam ja, brate. Pa moraš tu malo gasa dodati, čini. Pa ja vozim po ovoj, i po ovom jednom čudu. Ja, moraš malo tu gasa dodati, ja bih rekao. Halo, et pao. Ode Šonadin, neka Šon, evo vorad neki. Bože, kako ti nispao. Šta je, jes prešao materit? Ma da, pa znam, to ti je kad... Prešao ja? Aha. Nema šta, brate, svaka ti čast, danas te Kenja za sve pare, bez uvredi. E sad, da li Kenjaža ili znanje? Ne, boraz, ti znanje jedva, ali Kenjaža moguće. Sa uproštenjem, ljudi moji. Dobro, to bih će, možeš... Gledaj, evo, udaram od limenko, prijatelju moj, pa da li je ovo moguće? Prijatelju moj, prijatelju znaj. Čekaj, molim te. Krsko! Čekam te. Eto mi, Krsko! Au. Čekam te, bolam, sve to za dugo. Krsko, failovo sam. Ma nek si, ako si. Brate moj, ugušio sam se. Ako si, brate, ma... Auuu, ja sam opet ovamo na početku. Da bog da se ušao kreator mape. Dobro. Ljudi, šta ćemo sad? Ne ostavite like, braćova. Ma ostavite like, izvinite, Krsko. Ja sam 26. checkpoint, brate. Eto, ja sam 27. Ma daj, brate, gdje si ti pao? Šta te sam pao? Ma gdje si ti, lažeš, ba, 100%, bra. Ma, ne laže, ma dobro je. A znam da lažeš, eto, a što? Gdje sačkaj malo ba? Evo čekam. Au, brate moj, pa jel moguće ovo, ljudi moji, jel vi vidite šta se dešava? Uoj, i trke. Šta je? Ništa. Pa gdje zapni negdje, molim te. Pa evo, zapeo sam. Jesi jel? Pa kako zapeo? Čekaj, i ja sam. Pa ne mogu da prođem. Ti zapni kad ja počnem prelaziti, jel može? Pa vidiš, trbao sam ovakvu. Ovo je sekunda da ne priđi. Bravo, Krsko, dobro. Ljudi moji, gledaj volrajda, gledaj života, šta je ovo ba? Šta je ovo, moj brat? A? Ove trke nikad kraja, čoveče, 15 checkpointa ima. I jo, nemoj me zezat. Ajde, molim te, to, majstore. Gledaj što laže i kaže 27. checkpoint. Bože, dragi, bože, Krsko! Moraš preko toga, Šone, rekao. Nemoj lagat da moram. Moraš preko toga, Šone. Znam ja da moram. Pa šta je onda? Pa gdje si ti odšao? Kaže 27. checkpoint, pogledajte mi gdje on, ne vidi se na mapilju. A to je papak prve vrste, prve klasi. A buraz, ovo je, realno auto je smeć. Zna tata, ovo ti je Rav 4. Ovo je, šta je bila Rav 4? Jesi ti normal? Nije vidjela, navadni to. Ovo, dobro je sreća ovaj znak, inače. Ovo je kao neko američko stranje. Ovo je onaj, kako se zove onaj. Na vrh mi jezika ne mogu se sjeti, ljudi pomozite mi kako se zove. Challenger. Nije ba, kakav Challenger? Dodge. Ili je Dodge ili onaj drugi onaj Jeep. Ne znam, nije ni bitno, šut, pusti Jeepa, ali vidiš da ne može, dosta što moram igrat, moram još i pričat o njem. Ne mogu. Čucat, Šone. Joj, vid strelce, molim te, padni. Joj, Bože. Molim te, Krško, iza sam odmah, vrat. Ako sad padniš. Čini mi se sam naučio da igram. Pa ti se ovo prešao. Čini mi se sam naučio da igram, konačno. Jel moguće, brate, da ćeš završiti? Jesi ti prešao ove strelce iz prve sve? Ma, hvala Bogu, sam prešao strelce. Ne, ljudi, Krsko je postao profesionalac. Ovo nije moguće, ovo nisu istine, braćo i sestre. Ko je strelica, je zaboravio? Pa, brate, pa gdje si ti oč?
Pa de bola malo početi? Stani, de malo negdje zapni ako me razumiješ. Ali to te iza konju je, da. Jesam bola niza, što lažiš? Eto te odmah iza. Jesam iza jednom kilometar, dva, možda i tri. Vidi kako je tu, odmah je tu iza. Ne, stani, koči! Uj. Hvala ti. Šut. Odmah si na tablicama. Eto, pade ja. Pa nisam na tablicama bio sad ovdje. Au, jao, pol checkpoint, jao bože dragi, jao bože dragi, jao bože dragi, ja ne mogu da vjerujem. Ne može, ne može brat, ne može brat. Daj, to mi reći. Ema šta, ovaj prelazi, ova igra, ljudi, ja sam ovdje trkam. Znači on ode, au brate, stvarno nije u redu od tebe. Šta nije, možete sačekat? Ne, nije u redu od tebe, znači, ne potrebi, znači. Samo ti reći, ja se neću na ljudi. Brate, ti, znaš šta je fazon, ne meni bilo krivo da si ti ovo stvarno prešao sa znanjem. Ma daj, nemoj zajebavati, aj pređi bez znanja. Daj. Evo opet ću pas na istu. Nemoj sad da padnem, znači halo, nemoj da padnem, dobro je, odlično, ajmo dalje. Evo me na tablicama, nekim krsko-plavim, nekim tablicama. Ko zna kad si ti prešao. 15 godina zezo, to moraš kroz gore zaletiti i onda skočiti. Ne znam ja gdje se ti zezo, ali evo ja sam ovo iz prvi prešao. Nemoj zezat, brate. Pa logično, brate, znači da ću iz prvi da pređem. Ajmo dalje, zapeo sam na onoj gluposti, pao sam jedno 16.000 puta. O, već mre, gdje sad... ti je, evo te, otkud ti tu? Vidi, šta ti radiš tu? Joj, pa došao vidim gdje si ti, dosadilo mi tamo. Došao, jel? Ja, malo. Jel me sprdaš ti, jel? Našao se sprdat sa mnom, jel? Nisam se ja došao sprdat sa mnom, nego tako treba se trkati. Čuj, tako se treba trkati, kakva je onda tu trka? Pa znaš, na početku isto smo se vraćali. Ja? A uburaz, nemoj mi samo reći da se mora vratiti skroz na početak, jer to će da bude veliki problem. Jer ja sam se opasno ljudima iznervirao, znači ne mogu da vjerujem. Nemoj to, što nemoj. Vidi ovo. Bježi joj da... Još bi majmune jedan, halo, checkpoint mi je tu, krsko. Pa znam. Pa skloni se. Bež tam, bež od tam. Makse od tam. Izguraš te ja. Makse od tam. Halo, buraz, nemoj molim te to rad. Makse od tam, kad ti fino, vidi ga. Dobro je, sreća, pa sporo ovo ubrzanje. Au. Pa će sad, pa šta kažeš, ti treba se okrenuti, jel konju jedan? Ljudi, moj tio mene da sruši. Što su trvi? Opa, gaz. A ljudi moji, jel moguće šta si ti uradio? Gaz. Dobro. Kucat. Au. Dobro. Eto, kad se ja zezam. Au. Dobro. Tako mi treba. Ti ćeš za ovo. Čuti. Au, buraz. Eto mene, letim, stižim. Letim, stižim, brate. Što ne? A? Sad ću ti pasneđu, sažit. Šta je bilo? Ne majmune, ne! Molim te, krško! Da. Ne. Fuck, sad ako padu, dobro je. E sad, to je to, znači, ende, eto mene. Al paš ću ja, aoj, ode ti. Ode ti. Jo, ja sad moram polako, brate, sad je meni pritisak koji je tebi bio malo prije. Eto mi zaleza, to je to. Ma ja ovo vozim punga. Seri, to bože. Sad je te pritisak, sad ćemo se uspjenjivati 10 dana. Ili ćeš ipak ti prijeći, a vidi što je usporio, gledaj što je usporio, možeš ti sporije, molim te. Vidi ovo, ja padem, gledam njegi pade, kretin. Ja prešao. Ou, ljudi moji, šta je to, šim sad? Isto sa tim. Pa što, au. Brate, ja padam sad na početku, ovo je ljudi moji, ne mogu da vjerujem, brate, 14 minuta mi igram ovu trku. Pritisak, te upatim. Ne, bješ, što je najgori, jest pritisak, brate. Ipa, uj. Da bog da se usrst stop zna koji se pomera levo desno. A uboraz. Te stani malo, ej. Evo čekam. Vidim. U stvari ne vidim. Halo, čekaj. Ej, halo, nemoj me čekaj, ba nemoj postati će biti pobijedio sam zato što sam te čekao. Bježi ba majmune. Bježi ba majmune, sad ćeš vidi. Jao. Dobro, odlično mi ide ljudi moji, odlično. Ne volim ove cevi od gasovoda. Vidi ovo znak stop, pa ovo nema nik. Ajmo odmah, tajming. Odlično ljudi, ovo je super ispalo. Ja mislim da ovdje niko nikad nije pao izuzev mene. Znači 100% vrale, ali ovaj zato. Gledaj ti, pa ne da se, bolan, ne može on. Au, krsko, jel to finiš? Idi u finiš, ako je finiš, nemoj čekat džaba, je 100% dok si s tim. Idi u finiš. Bježi krsko. Opa. I onako ne mogu da vidiš, ne mogu, idi u finiš da vrš trku.
Završ trku kad fino kaže. Ja ljudi moji, ne mogu da vjerujem šta se dešava. Krško me pobjedi. Halo, Krško mene pobjedi u GTA 5. Bog te ne ubio, draki. Gledaj ti. Bravo, pobjeda moja. Ma bjaš, neću ništa da pričam, neću ništa da komentaršim. Gledaj ovo, sad ja pređem. Majko, ej, a možda stigneš, a bez zebancije, daj gasa. Teba bjaš. Ne, a bez zebancije. A teba bjaš. A tu je kraj, na kraju tu. Ma bježi ba. Kako tu? Gledaj evo, gledajte vi ovo ljudi moji. Ke glupost, da si imao još 15 sekund stigu. Ma teba bjaš. Boga mi je. Ma bjaš. Ljudi, like, share, subscribe, aj zdravo, poj, hvala lijepo, doviđenja.